Bagi je stao na 280 dimi. Gore. Moguće se penje tu negde na planinu. Pa moguće. Sve je moguće. E, evo, auto ide na 35. To je onaj. To je onaj. Ima tip 340 trči prema nama. Pregazio ga kolima. A? Pregazio ga kolima. Ne, evo ću. Aha, nokon. Nokon, nokon. Eno, još jedan tamo trči. A, još jedan je otišao, a levo od njih je otišao. Da, da, da. Iza... Evo auto, još jedan buggy, šta je to? Eno ga ne trči. Ga vidiš? Vidim, vidim. A, sranje. Eno ga i... Bravo. To je bio jako daleko, dobro se skinuo. Eto i Kecar je došao tu iza nas. A, samo imamo problem s leđa da nam je dođe onaj što nas kruži. Pa tu je Kecar došao s leđa ovog. A, ne, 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 onaj kolima što tišao, naš na desno. Ovo. O, brate, neko me zveknuo, ne znam. Eno ga, eno, a ne, nije on. Ne vidim ga gde, ne vidim ga gde. Negde na stenu. Tražim ga. Ima snajper. A zona će ih potera. Pa da. A prelazi ulicu na 280. Da. Znači skroz drugu stranu je prešao jedan. Znači skroz drugu stranu je prešao. Znači na vest, vamo, 218, preko puta ulice. Znači taj će izađe na ovu veliku stenu. Da li da krenemo okolo vamo? Zvono nema više nikoga. Sad će zvono da se približi. Tačno će iza nas izađe vam. Dropnom pada blizu na south.
nadam se da neće neko da me rokne. Ovo, kad bi to bili ovde sadnje u zonu. Pa šta ti ideš za trop? Da, da, idem da im AVM da, da li ima. Staću iza njega. Nema nikoga, ja ne vidim nikoga, brate. O, MK14. To lutko moje. Ali ima ven, nema. Nema, ima MK14. No, dobra puška. Mislim da je najjača puška u delu game. Na koliko puca? E, vidim ga di je. Na 195. Aha. Samo još jedan, pazi. Da probamo za... Sad sranje neko jada. Čekaj, čekaj. Sad ćemo da ga rešimo. Sad ćemo da ga rešimo. Vidiš li ga ti da je? Ja se njega ubi, ima još jedan tamo. Da, da, da. Ali da vidiš tog drugog. Gde je, otprilike? Na 195. Evo ga, ovaj došao kolima. Moram da krenem u zonu, jebe. Aha, vidim ga, vidim ga, vidim ga. Nokam. Oh. Oh, drugi me gađa. Eno na brdo dvojica na 145, evo cilja me je po moja matrija, jednog sa noko. Drugi ispred mene tačno. I ubio sam dvojica. Jedan je 240 od mene. Moram da krenem u zonu, kurac, ali će akumulati zona će da rika. Kreni, kreni. Sada ću ti obeležiti da je jedan. Jedan je ovdje. Znači iza ovog... A, 210. Ga, da, ne vidim ga od brdu. Tu na upitnik. Kaj. Pa te gore sam ja pobio ta dva komada. Na uzdučnik, ne, ne, ovdje na uzdučnik ima jedan. Gde sam sad tango. Nego aha. Mi je zaklonio me sa brdu, znači ne vidim ga. Bravo, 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 bravo. Eno ga, auto na 215. Pa tu sam i za tebe, dole. E sad ovde, da li da idem ovog da ga... Ajde, probam da ga rešim. Nemam bombu. Ovi su od brda izgleda. Mhm. Samo ovaj na leđa ne znam da li je mrtv. Ne znam. Da nam ne napravi problem. Još tri tipa. Evo ka igramo 3 na 3, znači drugo mesto. Aha, vidim jednog na 240, pustio se sad, sa brda, enog. Dvojica tamo. Dvojica? Da. Ne vidim pika komata. Aha! Jebe me to lišće, ne vidim od lišća ništa. Aj mene. To radi sve. Moram da povučem na gore. Dobio u glavu dva puta.
Nema metaka u Ne vidim, pičku ne vidim ga sad, ne materinu, vidim ga imam gde je sad. 19 metaka za... Za šta ti treba? 762. Za eskalar. Dođe vam. Evo ti. Evo, dođe vam, bacite ti metkove. Ovo neko me puca. Evo ti kod mene. Aha, eno. Eno ga na... Na koliko? 260 ulađu u zonu, noko sam ga. Ruš jedan. Rešen drugi. Aha. Onaj nokovani. Ej, evo ga, jedan trči od ispred. A jebi ga, brate. Eto ga tu ispred kamena, eto ga leži dole, hila se to. Chicken dinner. Da.